U ovom trobaju nemam prijatelja, neprijatelji. A što kaže Bog? Boli se, moli se za neprijatelja. A što? Što tako? Čekaj, ako neprijatelj nije ti prijatelj, šta će ti onda? Znači, mora da imaš prijatelja, u stvari, šta će ti prijatelj? Prijatelj. Mislim, kako to mora bude prijatelj, da bude neprijatelj, da bude prijatelj? Ne razumem. Ne razumem. Kako može neko koji želi ti zlo, da ti bude dobro s njim? Prijatelj. Prijatelj je onaj koji te voli, pa kakav jesi, takav se, ne da te osuđuje i kritikuje. Znači, svi su čudo. Što, kad treba da se pomognemo, nikog nema. A svi slave neke slave, imaju para, potrošili se, a prijatelji, kakav si ti to prijatelj, da ti ja donosim prase na sto. Ili, na primjer, kad ti se ženi sin, onda moraš prase da ispečeš. Da bi kao pokazao selu kako imaš para. A oni što će se voleti mjesec dana ili dva, nema, to ti je ono, zvezi. I ova farma, ova, broj 7. Svi su ono tu kao pokazuju, kao kaže ono, farma i parovi. Svi pokazuju i svi kritikuju jedni druge, ti si ovakav, ti si onakav. I što ljudi gledaju to, mislim, to je negativna energija, to se vrti velike pare. Mjesto da daju nekome, ono, ko nema, ono, užas. Nema više ni poštovanja, nema ništa. Ne daju više ni krevete za džabe. Mora platiš krevet. 10.000 dinara košta ona daska od kreveta, a duše košta 11 posebno. Što nisu rekli onda 22.000 dinara košta krevet. Ne, nego 10.000 dinara košta ono drvo, a duše košta posebno. Čekaj, onda nije 10, nego 22. Znači, jedino je ono, daš 1000 dinara kao da, ono, kao za početak, ono, a posle, kad se završi krevet za 15 dana, onda da platiš sve. A sad, na primjer, uzmeš krevet, platiš 1000 dinara, on donese krevet i ne uzmeš krevet, i on na onih 1000 dinara što si mu dao, on ti uzme. Vidiš kako on pokvaren. Vidiš kako su oni kvarni. Znači, oni 1000 dinara za svaki slučaj uzmu za taj prevoz, ako ti ne budeš teo krevet, da ono, kao, da ih ne zajebeš, ono, kao. Mislim, mnogo su oni fini. Fini su ko Finska. I svi kažu, nemaju para, a svi se voze kolima. To je stvarno litar benzina 200 dinara. Ja i sad ti tu budi pametan pa reci, ono, ko te pita, bre, neko ima, bre, ono, hrane, znači, u izobilju. I kvalitetno se hrani, a neko živi skromno. Znači, kad ono, još ovi iz Sirije, ovi, sad su oni krivi što je bio rat, što morali da beže. Sad su oni i digli svi frku protiv njih. Pa tako je to. Kad si mali, niko te ne voli. Kad si veliki, svi te vole. Te vladare i to. Oni su svi imali po 100 žena i narod je bio rob. Kako ono, kad kažu caru, kao, zašto mučiš narod, ono, zašto ti ne pošalješ pšenicu, ono, a on kaže, ma baš me briga ovo, ono, radit ću ja šta ja hoću. Pre bilo, ono, za vreme Isusa Hrista, ono, kad je bio Irod, kad je bio Pilat, kad je bilo Rimsko carstvo, ali je bilo robovlasničko društvo, znači, strašno. Tamo kad te oni rimski, oni vojnici
kad te stavi u zatvor, pa kad oko tebe je kamen, ništa ono, nema ni prozora, pa te kad te išibaju, a oni rimski vojnici, onaj rimski, onaj glavni, onaj u kako je bio strog čovjek. I ne može njegova, ne može žena da se, ne može žena da se, da se, ovaj, da bude, kako kaže, žena njegova od tog vladara, nema šanse da ona se protivi. Odmah on kaže njoj, ako ne budeš bila dobra, ćao, a ona mora da bude dobra. Viš kako to ide. A danas, kad nisi na vlasti, nego si u poziciji, onda žena te gazi. Moraš da budeš vlast i ona kao opozicija da poštuje tebe. A čim ti nisi na vlasti, ona tebe ne poštuje i gazi te. Znači, mora budeš neki vladar i onda će ona da ti rodi dete i neće moći da se usprotivi. A ovako kad si pošten i to, kako kaže, najebat ćete svi, najebat ćete. Kako je rekao onaj film? Svi ćete se najebati. I tako je. Mi siromasi smo samo u masi, a masa ti je relativna stvar. Kaže, gdje je onaj gazda okrene glavu, mi treba da idemo tim putem. A to je put pakla. I šta kažu, narodne kuhinje da su proradile to. To nam je uteha. Kažu, još su na studio B, ono, gradonačelnik rekao kako ono, narodna kuhinja. Sve to lepo, ali to nije rešenje. Mora čovjek da radi, pa da zaradi i da kupi sebi hranu i kvalitetnu i da bude ukusno. A nije to samo skuvati. Da budeš čovjek. Danas ako si čovjek, odmah će da te svi na one vile da te stave. A danas loši prolaze dobro. Imaju butike, imaju firme. Evo ovdje se gradi neka banka. Ne znam od čega, od kojih para. Eno tamo u blok 21 isto neka banka. Sve neke banke. A viš, a niko ne vidi, niko nema osjećaj za drugoga. Šta njeg briga? Šta se ovaj život, ta ljiga? Surov svet.